Danas imam čast da ugostim mladog glava i mladu nadu reprezentacije Srbije, gospodina Bogdana Veličkovića. Bogdane, dobrodošao u Judokast. Bolje vas naš. Bogdane, pravo iz Mađarske sa OTC-a, kako je bilo? Pa bilo je u početku malo su mi izbjegavale da kažemo face. U početku nisu hteli da rade sa mnom, izbjegavali smo, pošto sam ja ipak i dalje mlad, ali na kraju dobio sam priliku da radim sa Šavdušvilijem Lašom, i na kraju posle toga verovatno sam se dobro pokazao, pa smo odradili još po nekoliko mečeva, on i ja. Kako se činilo sa Lašom? Pa jak je, zaista dosta jači od mene, mislim, velika je to razlika u godinama prvo, ali u kvalitetu naravno da ne pričamo, ali polako trudit ću se da ga nadmašim, ako Bog da. Znači, imaš neku anegdotu sa Lašom? Vidio smo da je istorija bio ti Laša. Jeste, pa malo sam ga izgleda iznervirao, u randovima nismo bili baš tako dobri, ali posle randorija naravno poklon, fair play, sve, pitao sam ga na kraju za sliku i na kraju, dakle možemo reći da smo se sprijateljili, ali želim mu svu sreću naravno u daljem nastavku i da sad je na Evropskoj, na Olimpijadu i na... Jesi li sa još nekim facama radio? Pa ove ostali su, pitao sam više puta, ali izbjegavali su i Lombardo i Ahadov, i sad što je bio svetska medalja, ali imali su tu, radio sam sa nekim, da kažem, ovim mladim nadama u 73 koji su sad osvojili po neku medalju, pa uglavnom bio je dobar kamp, baš je bilo dosta takmičara za muškarce, baš je bilo dosta ljudi, radili smo u 3 grupe, bilo je baš dosta boraca. Koliko je trajao kamp? 7 dana, jel? Jeste, od ponedeljka do subote. Super. Znači, Laša, sreća je ovdje još malo u penziju, možda te i neće dočekati u seniorskoj konkurenciji, ali osjetio je mladu krv. Jeste. Prošli vikend si bio, i već pretprošli vikend, sad prije nekih 12 dana već u Teplicama, možda i najjači kadetski kup. Tu si bio prvi, kako je proteklo? Bilo vas je puno u kategoriji, imao si 5-6 borbi, čini se. Tako, imao sam 5 borbi, pošto sam bio nosioc na tom takmičenju, bio sam slobodan prvo kolo, onda kasnije sam radio sa Ukrajincem. Uglavnom, sad došli su neki novi, da kažem, u kategoriji, promenilo se dosta prošle godine, ovi dobri su otišli u juniore, oni su svi bili stariji od mene, ostalo je još tu par njih koji su isto prešli u veću kategoriju, tako da bukvalno sad mi je, da kažemo, totalno nova kategorija. Prvo sam radio sa Ukrajincem, njega sam ugušio na Sode Džime. Drugu sam borbu radio sa, koliko se sećam, bio je, ja mislim, Čeh. Njega sam počistio... Da su Njemci bili, 2 Njemca, čak je polufinale bio. Jeste, da, 2 Njemca su prvo bila, jeste. Ovog sam počistio sam Dejaši na izlasku, napome da kažemo u Gruziju, Učimoto, ne znam šta je, na izlasku sam ga počistio Dejaši, onda četvrtfinale sam isto radio sa Nemcem, njega sam bacio u kouči, levak, ne znam, bilo je malo nezgodnije borba, da kažemo, ali na kraju se dobro završila, onda polufinale protiv njihovog domaćih takmičara Čeha, malo je publika bila na njegovoj strani, ali njega sam dobio na 3 šidoa, nešto se baš nekako borac, da ne znam, nekako, baš mi se ne sviđa njegov stil, nešto se baca na leđa, napada nekih tomove nage, nije me ugrozio nijednom sa njegovim napadom i njega sam dobio na 3 kazne, on dobio za lažne te ulazke za to bacanje na leđa. I u finalu sam radio sa opet Ukrajincem, i on isto nov u kategoriji, prvi put sam ga sada vidio na takmičenju, došao do finala,
očekivao sam verovatno težak meč i bio je težak, videlo se da zna šta radim, čekao me na tu, kad ja radim Kenken u Čimatu, videlo se da me čeka na to par puta me zamalo i vratio nazad, ali na kraju i njega sam isto, kako sam je otvorio, tako sam i zatvorio takmičenje, ugušio sam ga isto na Sode Jimmy. Znači, Teplice za tebe 100% odrađene, sve na ipon, svaka čast. A par dana prije toga je bio kup u Slovačkoj, tu si isto bio prvi. Kako je tamo proteklo pamćenje služi u te još 6 mečeva? Jeste, imao sam 6 mečeva, tu je, da bi da kažem, bilo za nijansu teže. Prvu sam, ja mislim, radio sa Izraelcem, njega sam na Katagorumu prevara odbacio. Drugi meč je bio nezgodan Gruzijac, levi gard, levi cross. Tu sam gubio na Vazari, pa sam ga na kraju stigao i prestigao, da kažemo pobedio. To je bio drugi meč na tom takmičenju. Onda treći je bio sa Kazahstancem, je tako? Jeste. Se mogu dobro setiti, je sa Kazahstancem, to je bilo četvrtfinale. Njega sam isto bacio na kouči kao i u četvrtfinalu u Teplicama. Isto nezgodan levak, Kazahstanac, dobar takmičar, on je na kraju bio peti, ja mislim, on je izgubio upravo od Veljka. Onda u polufinalu sam radio sa Ukrajincem isto. Ne znam, nije to taj Ukrajinac iz Teplica koji je bio, da. Njega sam udavio isto na Sode Jime i u finalu sam radio opet s Ukrajincem, jednim Rudenkom. On je bio nezgodan, viši od mene baš, pa radi desni gard, desni dominantni, ali smirio sam u tu njegovu desnu ruku, levo na reveru i bacio sam ga 2 Vazarija u finalu. Bravo. Gdje si partner naučio tako dobro? Dosta borbi završavaš dole u parteru. Pa jeste, da, dosta završamo u parteru, radimo dosta u klubu, dosta radimo na parteru, a meni je tu foru, da kažem, varijantu pokazao Uroš Nenković, Česma, naš najstariji takmičar, pa sam ja to nadograđivao neke svoje, šta mogu da unapredim, gledao sam tako po internetu i tako to, i stvarno može se reći da mi baš dosta prolazi to na takmičenjima. Odlično. Dalje, radio si juniorski kup u Sarajevu, tu si bio treći, znači to su momci par godina stariji od tebe, ali medalja nije izostala ni ovaj put. Kako je bilo u Sarajevu? Pa u Sarajevu je počelo je, da kažemo, neslovno. Prvi meč sam radio protiv Nemca, bio je nosioc, kako se sećam. Prvi meč sam radio protiv njega, bio je golden skor, dugo je trajao meč, pobedio me na kraju taj Nemac, za kojeg sam mislio da teško će doći do polufinala, pošto da bih ja imao repasaž, on je trebao da dođe u polufinale. I na kraju ipak je došao, pobedio je u četvrtfinalu, nažalost, mog druga iz reprezentacije, ovako dobro, druga Aleksa Bubala. Pobedio ga u četvrtfinalu i tako meni obezbedio repasaž. Ja sam kroz repasaž imao, ja mislim, 4 borbe. Pobedio sam takmičara, ja mislim, iz Poljske na 2 Vazarija. Onda smo se susreli, da kažemo, kolegi iz reprezentacije, Aleksa i ja. Dug meč, stvarno, traje, ja mislim, jedno 8-9 minuta. Baš je dugo traje meč, levi na levi, dobra borba za gard i mene i njega. Baš lepa tuča je bila, da kažemo. Izašao sam ja na kraju kao pobednik, ali moglo je da se desi i on da izađe. Baš je bilo onako lep meč za gledanje po meni. Ja sam taj meč vraćao više puta. Onda pobedio sam Hrvata sledeću, to je bilo finale repasaža. Njega sam isto na Sode Jimmy, ugušio sam ga. I onda sam za treći radio protiv Darka Topalovića, momka iz Republike Srpske.
Njega sam na 30 doa dobio. Odlično, odlično. Bilo je tu još takmičenja, radio si seniorsko u Srbiji, tu si isto bio treći. Kako je tu bilo, obzirom da su tu dvije uzrasne kategorije iznad tebe, kako se tu pokazalo? Pa na seniorskom je bilo je, da kažemo, ok, prošle godine sam bio drugi na seniorskom, ali generalno većina seniora više ni ne radi to takmičenja, pošto ne znam, došli su nove neke nade, nove mladi takmičari, mladi sportisti, perspektivni, i većinom to rade kadeti juniori, po neki senior. Kod mene u kategoriji se dogodilo da imam dva seniora, to su i dvojica iz Zvezde, mislim, Filip Jovanović Mrva i Bagajev, Rus, njega su doveli sad da radi za njih, mislim, ne znam kako bi to komentarisao. Vidi, tako da do polufinala sam došao, da kažem, maltene nije bilo toliko lagano, ali imao sam tu par dobrih mečeva, imao sam tu jednog momka iz Crvene zvezde, Matoj Stošića, on je bio ranije baš dobar, ali imao je bolest, pa je malo prekinuo sa treningom na par godina, napravio pauzu, ali sad se vratio i sad je on bio spojio ova dva jaka OTC kampa, Mittersil i Tata Banju, tako da ja verujem u povratak, iskreno, nadam se najboljim za njega. Onda do polufinalu sam naletio na Filipa Jovanovića. On me pobedio prošle godine u finalu na seniorskom, pa sam ja njega pobedio na ligi i sada se baš videlo da se baš pripremio za mene i baš me je rešio, baš pobedio me, ja mislim, brzo, za nekih minut i po. Bacio me dva Vazarija, dva Erisa i Otošija, stvarno, skidam kapu, baš me je, da kažemo, nadmudrio. I onda za treći sam radio protiv Srđana Antelja, koga sam isto dug meč, isto tako 7-8 minuta, ja mislim da je trajao, pobedio sam ga na 3-2 isto i uzeo seniorske medalje. Znači, derbi je presudio, vječiti derbi. Je. Zagreb, svjetsko prvenstvo prošle godine. I tu si imao dobru epizodu, bio si peti, je li tako? Jeste. Isto dug dan za tebe, 5 mečeva. Jeste, baš dug dan. Na kraju se nije završio, da kažemo, najslavnije. Stigao sam do polufinala na tom turniru. Stigao sam do polufinala. Mislio sam da će biti, da je to taj dan, baš sam neko lepo radio. Pobedio sam neke bitne mečeve pre toga, Koreanca u drugom kolu, to je bio baš surov meč. Baš gubio sam na 2-2, pa sam vratio 2, pa sam napao neki prevarat, on se napao na glavu. Bilo je baš nekih okolnosti i sreće, da kažemo. Stigao sam do polufinala, onda u polufinalu sam naletao na jednog Gruzina, koji je levak, naravno meni najveći problem, da kažemo, za sada. Levi na levi, veliki problem, ali radimo na tome sada popravimo. Popravio sam dosta u odnosu na taj dan. Generalno sam popravio dosta, ali borbu levi na levi. Od njega sam izgubio ja mislim, prvu minutu voljnog skora. Bacio me nešto, ne znam, baš je bila neka čudna tehnika, ne znam kako da je opišem. Ja sam pao na Vazari, onda posle u borbi za medalju za treće, dugo isto traje meč, poveo sam na 2-2, ali onda sam napravio grešku, ušao sam u levi cross u golden skoru, ostao sam tu baš dugo i dečko iz Azerbejdžana me bacio levi ouči. Lepo bacanje, priznajem, na Vazari isto. Izgubio sam
tada sam mislio da sam propustio veliku priliku, što i jeste tako, ali to me, da kažemo, i malo motivisalo da nastavim još jače da treniram i da guram dalje. Ko ti je Svakako sad, se nadam da će biti već popravni, da kažem. biće revanš, imaće kad. Ko ti je do sad u karijeri bio najnezgodniji protivnik? Mislim, Pa, s kim se više puta susretao na takmičenju? pa više puta i nisam toliko, ali ostao mi u sećanju, pričali smo mi Rumun, pričali smo pre početka Rumun Liga, radio sam s njim 2 meča, stvarno nezgodno, baš nezgodan borac levi na levi, visok, dobra borba za gard. Baš sam se s njim sam radio i na evropskom i na EOF-u. Ja sam njega pobedio na evropsku, on mene na EOF-u. Oba meča dugo su trajala do samog kraja. On mi je nekako ostao, da kažem, u sećanju najviše. Kako je iskustvo bilo na EOF, tamo si bio treći, kako je sve to proteklo, mislim, veliki je to spektakl. Pa EOF pre svega baš lepo iskustvo, ovako generalno van takmičenja, vezano za takmičenje, društvo, nekako cela reprezentacija Srbije, tim Srbija, svi su tu na jednom mestu, nekako podeljeni smo, države su podeljene kao na pravoj olimpijadi, olimpijsko selo, svako ima posebnu svoju zgradu u kojoj je smešten. Bilo prelep osjećaj, prvo pratiš druge svoje, da kažemo, drugare, kolege. U ostalim sportovima tamo si od početka do kraja, da kažemo, i na kraju po meni baš lepo osjećaj, još sam bio i treći, to me nekako, da kažemo, i ulepšalo taj događaj. Na tom takmičenju upravo izgubio sam u drugoj borbi sam izgubio od lige, onda je on došao do polufinala, na kraju i osvojio to takmičenje. Ja sam se kroz repasaž sam isto došao do borbe za treće i nekako u glavi mi je bilo ovo ne smeš da izgubiš. Nekako baš lepo, došli su i ostali drugari iz drugih sportova da me bodre na tom meču i nekako bilo mi je suđeno, da kažem, da pobedim. I isto sam ugušio na Sode Džime, protivnika iz Nemačke, i bio treći na kraju. Svakako velika medalja u tvojoj karijeri, obzirom da si tek na početku svoje karijere. Imaš bogat riznic, tu je EOF, tu je evropsko, medalja izmakla na svjetsku i sad ova 3 kupa koja se osvoji u zadnjih koliko mjesec dana. Jesi li bio na još nekim kampovima od početka godine? Nisam, ovo mi je bio prvi kamp, ići ćemo u Poreč isto na OTC kamp, to je pred evropsko, da još malo da isprobamo takmičare iz Evrope i da se pripremamo za evropsko. Odlično. Kako je prošle godine na evropskom bilo u Portugalu? Prošle godine u evropsko je bilo malo, da kažemo, čudno nekako. Baš se desile neke stvari nepredviđene. Spavali smo na aerodromu dok smo putovali do tamo, bili su neke nepogode, deo ekipe je ostao, deo ekipe je došao, kasnili smo na vagu, svakakve neke okolnosti koje su bile samo da nas sputaju od cilja, ali mi smo nastavili smo, stigli smo, preživjeli smo to sve i onda na takmičenju nekako došli smo baš spremni, motivisani, iako pre toga nismo imali neke rezultate u Evropi, moji drugari i ja,
došli smo i osvojili smo, moj klub Partizan je osvojio čak 3 medalje. Moj drug Marko Jorgić je bio drugi, moja devojka, odnosno da kažemo prijateljica iz kluba, da ne budemo baš tako, ona je bila isto treća i ja sam bio isto treći. Tu sam imao 6 mečeva. Prvu sam radio isto protiv nekog Izraelca, njega sam bacio prevorot isto, uglavnom na tom takmičenju sam baš dosta probao na strunjači, svaki meč skoro mi je bio u golden skoru, nije bilo uopšte lako da kažemo, svaki meč u golden skoru, prvi meč sam pobedio Izraelca, drugi meč Gliga, radili smo dugo jedno isto, možda čak i nekih 10 minuta, i od njega sam gubio na Vazari, pa sam ga stigao, pa sam ga dobio na kraju na 3 kazne, onda u četvrtfinalu Italijan Tavoleta, strašan borac, desni gard, baš me dosta namučio, on me je pobedio, on je na kraju bio i prvak Evrope i prvak sveta, onda kroz repasaž sam išao na Turčina, s njim sam radio kilometarski meč, trajalo je 12-13 minuta, 8 minuta, ja mislim da je bio golden score, završio sam ga u parteru nešto, on me napao, ja sam ga samo, da kažemo, svalio dole u parter, ukrenuo sam ga, onda finale repasaža protiv Dikajeva Estonca, isto nezgodan meč, vodio me na 2 šidoa i onda u golden skoru sam ga bacio ovu Čigari levi, i onda ta čuvena borba za treće protiv Britanca Dereka, njega sam već pobedio u Zagrebu na Evrokupu i onda sam znao nekako da mogu i verovao sam u sebe baš to celo takmičenje, znao sam da mogu i počistio sam ga na kraju deši, nešto što da kažem nikad pre na treningu nisam uradio, došlo samo nekako izletelo iz mene, ja sam počistio sam, bacio sam Vazari, zadržao to do kraja i postao treći u Evropi. 7-3 najnezgodnija kategorija, najviše takmičara, a evo, tebi prosjek takmičenja, sat vremena, otprilike borbe traju jako dugi meč, jako puno borbi. Kažem da se vratimo na početak, odakle judo, kako je krenulo sve? Pa judo, moj ujak Stevan i moja ujna Maša Stojanović, to su mi sad i treneri, oni su ranije trenirali judo, ali ja kada sam počeo, oni su još bili aktivni takmičari i nisu planirali još, verovatno nisu ni imali na umu da otvore klub. Ja sam počeo sa 4 godine. Sa 4 godine sam počeo u najbližem tu klubu, judo klub Trudbenik, mojih dobrih trenera. Tu sam trenirao, tu sam položio za žuti pojas. Onda sam prešao kod mog trenera, mislim od mog trenera, kod Miloša Stankovića, tu me preporučio naravno moj uvijek da odem. Kod njega sam trenirao 2-3 godine, položio sam za narandžasti pojas i onda je pre 10 godina otvorio moj uvijek sekciju i onda sam prešao kod njega i evo do sad sam kod njega u klubu. Donio si velike medalje u judo klub Partizan. Kaži mi gdje i kad vas mogu naći na treninzima, kad su treninzi? Treninzi su na stadionu Partizana, uveče imamo kasne treninge oko 9, mislim to je nekako najbolje vreme pošto imamo i školu i neki su prva, neki druga smena i onda termin za trening je, da kažemo, najbolji u 9. To što se tiče judo treninga, kondicione treninge i treninge u teretani nam drži Igor Čurović, naš kondicioni trener u Magna Fitu, ona se nalazi na Novom Beogradu,
preko puta Štarka arene. I uglavnom to je to, uglavnom imamo treninge, sad smo počeli da imamo i prepodne ujutru judo, specijalke vežbanje tehnike i pripremanje, a uveče su borbe. Imate dobar klub, dosta jakih imena, tu si ti, tu su sestre Nišavić, Vojin Mandić, koga još ima tu klub, nekoga ću zostati sigurno. Marko Jordić. Marko, naravno, Marko možda... Baš imamo dosta i evropskih i, da kažemo, ovih Eurocup medalja. Fali nam još samo ta svetska, ali polako. Polako, blizu ste bili. Ima i ova godina. Da mi reci, koji su dalje planovi? Gdje dalje nastupaš? Sledeće što nam je po planu je Poljska Eurocup, još jedno takmičenje, da kažemo, predevropsko, da se isprobamo sa svima koji su u kategoriji, verovatno će doći Azerbejdžanci, Francuzi i onda i sledi evropsko koje je krajem juna u Sofiji, Bugarskoj. Onda je švedsko dolazi tamo na kraju avgusta i to je verovatno kraj neke sezone što se tiče međunarodne scene, a kod nas naravno ostaje na kraju godine najbitnije takmičenje u državi liga. Nadamo se naravno najboljem, ali još smo mi mlad tim, ali daćemo sve od sebe da odemo što dalje. Imaš neke uzore? Pa moji uzori naravno su Nemanja Majdov i Aleksandar Kukolj, stvarno mislim, oni su baš odskočili od ostalog ranga u Srbiji, napravili su neke neverovatne rezultate. Naravno, moj cilj je da ih prestignem ako Bog da, ali neću se žaliti da budem isti kao oni. Na dobrom putu, već tu velike medalje su osvojene i plasmani i polako iskustvo se skuplja i da će Bog da i tebe gledamo na velikoj sceni. Kaži mi, Laš, je li bilo bacanja nekih? Nisam uspio da ga bacim, imao sam par dobrih napada, ugrozio sam ga par puta, ali nisam se dao, da kažemo, nisam video da neću da se predam tako lako i kad me baci, ja sam ustojio odmah, bukvalno, dao sam sve od sebe u tim mečevima, samo da bi se što više dokazao da kasnije na nekim kampovima ili ako Bog da nekim takmičenjima da imam neku, da kažemo, potporu da mogu da radim, da vidim da mogu i ako Bog da vidimo neku medalju da pecnemo, ali teško sumnjam da će ove godine, možda od sledeće, da krenemo u te seniorske, ali polako, nigde ne žurimo, imamo još dosta, cele juniore, da kažemo, još jednu godinu kadeta, ima još dosta tu do seniora. Čekaj, ti sad izlazna godina ili imaš još jednu? Izlazna. Izlazna, znači sad se očekuju medalje 2. Jeste. Ako da. Ajde da pređemo na pitanja sa Instagrama, bilo ih je dosta, svašta su pitali, tako da pripremi se. Kad su treninzi? Kad je prvi trening? Sutra, jel? Jesu sutra. Spremaju neke taktike, pa ćemo vidjeti ko će izvući deblji kraj sutra večer. Marko Antić te pozdravlja, kaže najbolji je, pozdravljamo Marka. Smiljković 23 pita zašto ga zovu Bobby. Ima li neka priča iza? Pa nema neka, da kažemo, priča, tako je njemu, da kažemo, prvenstveno letelo Bobby i od tad sam Bobby. Znači interno je to nešto. Pita Aleksa Milošević, ko misliš da ima šanse da napravi veliki rezultat u kadetima pored tebe? Pa pored mene, mislim da bi on, ako se malo potrudi, mogao da napravi neki rezultat, zato vratno i pita. Ja bih želeo da on napravi stvarno dobar
dobar dečak, pre svega dobar borac. Pored mene imamo tu trojicu iz trudbenika koji su osvojili Evrokup medalje sad u Poraču. Veljko Varničić, on je bio prvi, za njega se nadam stvarno da bi mogao da napravi, Boris Janković i Nikola Obradović. To su neki muškarci koji bi mogli, i od žena mislim da Aleksandra Andrić može da ponovi rezultat koji je napravila prošle godine, samo da ako se oporavi od povrede. Radi se lijepo, mlade reprezentacije, mlade sekcije rade jako dobro i evo vi kao kadeti i juniora sad ima dosta, tako da nema zime za Srbiju što se tiče. Nema. Nišavić je, kako je počeo da trenira judo, to smo malo prije prošli kurs klubu. Pitate koja ti je specijalka? Specijalka moja je prevarot, levi, desni, mislim iz levog garda. Prevarot, to je jedna od mojih, da kažem, tehnika koju sam baš dosta bacao na takmičenjima, naravno i koučigari. To su neke dve tehnike koje su, da kažem, moje specijalke, a dole u parteru naravno Sode Jimmy. To ne mogu isto da zaboravim, ta tehnika mi je donela baš dosta pobjeda. Prolazi odlično svakako. Prolazi, za sada. Vedrana Praščević pita da li se bojiš da radiš randori sa svojom djevojkom? Ko je jači tu da ide? Pa ne radim uglavnom randori, ali ona je dosta jaka, stvarno, baš jaka. Ne, mislim, naravno se ne bojim, ali ona je jaka i dobra, ali ne radim na trenizima baš retko. Imamo dosta takmičara i dosta drugara s kojima radimo ovako na treningu. Milošević Aleksa, ponovo pitanje, samo dodaj juniore, kojima vidiš potencijal kada ti junior? Slično pitanje, samo da su juniori. Jeste. U juniorima mislim da Miljan Radulj, Nikolin Nišević, one su ozbiljni, njih dvoje su baš ozbiljni potencijali, da kažemo, za srpski judo. Od ovih sad juniora koji su došli ove godine, mislim da moji drugari, moji prošlogodišnje evropske medalje, Boris Rutović, Dušan Grahovac, Marko Jorgić i Jelena Nišević, to su neke 4 imena koja stvarno mislim da mogu da budu ozbiljni, samo ako ovako nastaje. Ozbiljna ekipa, ozbiljna imena. Baš. V. Milanović pita, koja te omiljena pjesma? Moja omiljena pesma je, sad skorije, nove su, ja volim dosta sve pesme, volim da slušam muziku, ali Abu Dhabi, da kažemo, od Jelene Karleuša. Danas je Tanja Savić, koliko sam vidio, jel? Danas je Tanja Savić. Pitanje Pavlec 10, jel voliš pticu najjaču? To je vjerojatno nešto interno. Jeste, volim. To je nešto iz igrica naših. Volim da igram igrice, u slobodno vreme volim i ove ostale sportove, igrice baš dosta, nekako, i osim judoa pratim, danas sam, gledao sam fudbal isto, Premier ligu, obožavam, baš dosta košarku, NBA i Euroligu. Mislim, nekako volim i ostale sportove, ali i judo, naravno, sam pratio danas Berlin Cadet, European Cup. Kaži mi, zanima mene, kako uspevaš da uskladiš obaveze u školi i treninge, mislim, već sad i ozbiljan takmičar, da kažem profesionalac? Pa jeste, nezgodno je, baš je teško, plus ne živim toliko daleko, živim u Boleču, nisam baš, da kažemo, daleko od treninga i od škole i od svega, ali nekako
kombinujem, idem s treninga na trening u školu, kad su takmičenje dosta izostajem, moje razredna to nekako pravda, nekako toleriše, ne idem uopšte, da kažemo, lako u školu, 8. gimnazija, nije uopšte, da kažemo, naivno, ali nekako se snalazim i guram, pa vidit ćemo da li će to doneti rezultate neki. Mislim, donelo je već sad, ali nadam se da će tako i ostati. Ti sad koji razred? Drugi, treći? Treći, krenuo sam ranije, treći. Znači, neka gledaju još malo profesor kroz prste, imamo budućih šampiona ovdje, da ga ne Pa jeste, ali spostavljaju. stvarno je nezgodno. Baš je nezgodno. Ima ovdje Eleonora pita kako se vratio iz povrede. Si imao neku povredu? Nisu. Ništa, onda je možda neka greška. Hvala Bogu da zakucamo drvo. Do sada nikakve neke ozbiljnije povrede, ništa strašno. To je najbitnije, da te zdravlje služi, da nisu povredama. To je to. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu i nadamo se da se čujemo ponovo posle evropskog i posle svjetskog sa medaljama. Hvala vama.